Evo pa nene, ja sam rekao drugari, gore po planinu ništa nije telo, došao sam neke virove odlično, znači ništa nije zapratilo, došao sam u malo veću reku, da ćemo vidjeti da će u njoj nešto raditi, još je rano. Još je rano pa vidjet ćemo, možda nešto uhvatimo. Neka li ode. Evo je. Evo je napokon. I to dobra jebem ti. Evo je. Evo je. Dobra. Evo je. Ajde malo. Opa. Evo je lepa jedna kamera, da jebala mamu joj jebeni kamere. Evo je onda lepuškasta jedna. Stani mala kad slikam, izvini. Pošto kamera ko zna da li je snimila. Tako je. Evo je. Slikanje. To. Bravo. Ajde. Idi. Nećeš vam ili tamo. Bravo. Evo je, posta i otkide maps. Što je otkide maps, ne znam. Evo je, posta, šta je ovo ostavio? Što ostavio, maj, dobra bila, evo. Evo je. Čekaj, uzet ćete.
Evo drugari, završio sam naše pecanje. Uhvatio sam 4 ili 5 potrošnih pastrnki, nešto je spalo, pa se vidimo za nekoliko dana. Pozdrav od Aleksandra Kolarevića.